Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Meni se pridružio gospodin Aleksandar Jovanović Ćuta ispred Saveza mesnih zajednica Stara planina. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Tamara. Kako ste? Odlično. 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 To znači da je okupljanje juče prošlo dobro. Čim odeš na Staru planinu, bude ti bolje. Tako da sam super. Juče smo se skupili u Pakleštici. Povod je bio izgradnja hidrocentrale Pakleštica. Narod se skupio i rekao ne svima onima koji su smislili da će da zarade pare tako što će nas da ostaje bez naših reka. Dobro, sada to kada izgovorite na taj način prilično onako zvuči loše. Eto, da se zvuči tako, brutalno. Zvuči brutalno, hajde da se tako izrazimo. I sada dobili ste na neki način i podršku gospodina Trivana. Je li tako? O tome se, je li to ključno sada u ovom trenutku? Pa da. Godinu i skoro 8 meseci, skoro 2 godine mi nailazimo na ćutanje od svih institucija. Pre svega od lokalne samouprave, mislim na gradonačelnika Vasića, koji je ostao jedini koji dalje neće primi svoje sugrađane. Gradonačelnik Pirota, tako? Gradonačelnik Pirota, Vladan Vasić, koji je ostao, kažem, jedini. Mi smo uspeli da dođemo i do predsjednika Vučića, do Aleksandra Antića, do ministra Trivana, do Maje Gojković, do Brnabićke smo došli. Ali gospodin Vasić iz određenih razloga i dalje nas neće da primi, ali on je nebitan za nas više. Dobro. Što se tiče Ministarstva za zaštitu životne sredine i gospodina Gorana Trivana, koji su, ajde da kažem, institucionalno ključni i odgovorni za pitanje zaštite, u posljednjih 3 meseca gospodin Trivan hrabro istupa i moram reći, siguran sam da je pod velikim pritiskom lobija koji se zalaže za izgradnju, on je rekao više puta da malim hidroelektranama u zaštićenim područjima nije mesto. Tako da mi sad imamo komunikaciju dobru sa njima i ono što se trenutno dešava jeste da ćemo mi zajedno iskoordinirati sve naše dalje aktivnosti i mi sad konačno imamo iza sebe nekog ko može da nam pomogne. Mi smo sve vreme bili sami. Samo hrabro Gorane, znači mi treba da sarađujemo zajedno, znači Savez mesnih zajednica Stara planina, to je 20 sela, to su ljudi koji vekovima žive pored svojih reka, koji su uspeli da se organizuju i koji su juče u Pakleštici rekli, znači ne, hajmo sad dalje da imamo... Kopačima tunela. Kopačima tunela i svima, jeste, to nisu nikakvi investitori, njihove firme su pogrebna preduzeća za naše planinske reke, to su ljudi koji nas ostavljaju bez vode. U Srbiji postoji 800 lokacija za izgradnju malih centrali. Ja ne znam da li ljudi ošte su svesni kakva se opasnost nadbila nad ovom zemljom kad je u pitanju voda. Ne kao hidropotencijal, ne kao nešto što će da pravi električnu energiju, jer to je smešna priča, od toga nema ništa, matematika tu vrlo jednostavna. Ali svi se pokrivaju tom pričom. Svi se pokrivaju tom pričom, pričat ćemo o tome. Radi se o tome da ćemo mi ostati bez pijaće vode. Tamo gde se grade male hidrocentrale, to su uglavnom male planinske rečice, to je pijaća voda. To je resurs koji mi moramo da sačuvamo. O tome također Goran Trivan razgovarao. Postoje naznake da će u nekom trenutku sve je moguće u ovoj zemlji. Izvorište i voda preći u privatno vlasništvo, to nikako ne sme se dozvoli. Kad je reč o Staroj planini, na Staroj planini je planirano 58 lokacija za izgradnju malih centrala, hidrocentrala. One se nalaze u prostornom planu. Naš glavni zadatak i krajnji cilj jeste da taj prostorni plan menjamo. Dobro. Jer to je jedno pravno uporište za koje se hvataju i Ministarstvo građevine koje izdaje građevinske dozvole investitorima i svi oni koji hoće da grade hvataju se za taj prostorni plan u koji su unete te lokacije 2011. godine. Iako uredbe koje su mnogo pravno jače u odnosu na prostorni plan iz 2009. i 2008. godine koje donosi vlada ove zemlje, kažu da u zaštićenim područjima, u drugim zonama zaštite gde se one nalaze, nije dozvoljena izgradnja malih hidrocentrala. Mi sad imamo koliziju između tih uredbi i prostornog plana koji je naknadno donet, a donet je na vrlo čudan način. Odbornici grada Pirota te 2011. godine dobili su ispred sebe ajde da kažem papir na osnovu katastra iz 80. godina o izgradnji malih hidrocentrala gde postoji mogućnost da se na Staroj planini gradi, jer ima mnogo rečica gde je moguće graditi, ali ljudima su rekli da će to biti vodenice, kojih je nekada bilo na hiljade. Vodenice melju žito, melju druge žitarice ili valjavice, to su isto vodenice, ali one služe za, ajde da kažem, to su prastare veš mašine.
Njih je bilo na hiljade ranida. I oni su rekli, na tim mestima gde su bile vodenice, gradit će se malo hidrocentrali, to će praktično biti isto vodenice, bit će zgodne za turizam, to su prelepa mesta, neće uticati na životnu sredinu i tako dalje. I onda su odbornici izglasali da taj prostor, tu je prostorni plan, budu unete te lokacije. Praktično su prevareni, mada ja sad neću da ulazim u to, imamo to što imamo, taj prostorni plan mora da se menja. Da li uredbe mogu da potisnu prostorni plan? Vidite ovako. Ministarstvo i svi oni koji odlučuju mogu odmah da se pozovu na uredbe. Oni mogu odmah da zaustave celu tu priču, kažu molim lepo, ajde, mi nismo pravnici, nisam ni ja. Imaju svoje pravne službe, oni mogu da se pozovu na uredbe i ja verujem da će oni to da urede. Ja verujem, evo sad otvoreno pred svima konačno, ja verujem u gospodina Trivana, priča se će ga smene, ne ga smene. Ako su to smislili, ali se ništa neće promeniti za nas, ova priča je došla dotle da mi sad više nemamo nazad. Onaj ko pokuša da se pojavi sa bagerom, mi ćemo posle pustiti snimke, i da nam gura reke u cevi, mi smo izgubili dve reke, Crnobašku i Rakitsku reku na Staroj planini. Onaj ko misli da sad to može ponovno urediti, naleteće dole, imaće narod ispred sebe, imaće narod koji je ujedinjen, nas dole ima, ljudi to jednostavno više neće dozvoliti. Da, može li danas narod da se izbori protiv jedne organizovane grupe ljudi koja isključivo gleda svoj interes? Vidite, koliko je ta grupa ljudi organizovana, ja u to čisto sumnjam. Evo ga bager. Ja u to čisto sumnjam, jeste. Šta je ovo? Ovako izgleda izgradnja mala hidrocentrala, u pitanju je Crnobarska reka, koja izvire gore ispod Midžora. To je planinska reka, to je čista pijaća voda, to je bila kod prepuna života, tu su dolazili pecaroši, ovako izgleda ponuda, turistička ponuda Stare planine. Znači, mi imamo jednostavan model zašto ljudi grade derivacione hidrocentrale. Derivacione hidrocentrale, prvo prosto rečeno, to je kad reku gurneš u cev. To je najjeftinija varijanta izgradnje hidropostrojenja. Dobro. Evropska unija je dala domaći zadatak Srbiji da sa energije iz uglja, znači iz termoelektrana, pređe na takozvanu zelenu energiju. Sad tu postoje nekoliko varijanti. Imamo solar, imamo hidro, imamo biomasu, imamo vetroparkove. Dobro. To su manje bolna rešenja. To su manje bolna rešenja, međutim to su skuplja rešenja. Dobro. Evo sad u Kostolcu najavljena izgradnja solarnog parka ili vetroparka, nije ni bitno. I to će biti snage negde oko 60 i ne znam koliko megavata. To vam je kao da spasete 50 reka. Znači, da bi ljudima bilo jasno, kad bi se izgradile svih 58 tih malih, ne do bog, hidrocentrala na Staroj planini, koliko je planirano, i kad bi oni radile u svom punom kapacitetu godinu dana, Srbija bi to potrošila za jedan sat. Znači, koliko to participira u ukupnim bilansima našim energetskim, to je čist primer. Imamo jednu drugu matematiku i vrlo je jaka, da bi ljudima bilo jasno. Elektroprivreda Srbije, to jest EPS, u svom sistemu koji se zove prenos, ima gubitke na godišnjem nivou 17%. Znači, oni gube iz razno raznih tehničkih razloga 17% struje na godišnjem nivou. Kad bi uštedili samo 1%, spasli bi 30 reka. Znači, nek se ljudi pozabave malo svojim sistemom, nek poprave tamo što treba da poprave, a ovi drugi nek vide kako će svoje obaveze prema Evropskoj uniji ispunjavati, samo da se malo više naših reka od tu, od kilovat sati, nema love. Znači, to je interesantno za pojedince, ali što se tiče same države i o tome koliko je to sad bitno kad je u pitanju hidro, ne grade velike hidrocentrale koje imaju mesta gde. To jeste velika šteta, ali to jeste i velika struja. A ovo, dati nekom reku u privatne ruke, da je gura u cev, a da ljudi ostanu bez vode i da napravi ekocid, znate šta se dešava sa živim svetom? Nestane. Znači, sve što živi u jednoj maloj rečici, ona nestane. Slovenci na ribolovnom turizmu, na takvim malim rečicama, godišnje zarade 300 miliona evra. I to jeste ideja. Ako imamo prelepe nacionalne parkove, dajte da dovodimo turiste. Dajte da spasavamo da ljudi ostanu tamo da živimo. Imamo problem, ljudi nam odlaze, mi smo potpuno ostali bez ljudi. Sela su nam prazna, to je naš najveći problem. Ostaće nam reke, mi nemamo više dilemu da ćemo zaštiti naše reke. A kako će ljudi tamo nastaviti da žive? To je pitanje za sve. Mi imamo projekte, mi znamo, jedina varijanta je turizam. Svaki dan na Staru planinu dolaze na stotine
planinara, turista, avanturista, ekologa, umetnika, ljudi koji jednom tamo dođu, dolaze ponovo. I tako pričat ćemo dalje. Da, evo imamo pokrivalice. Ovo je šta, gospodine Jovanović? Ovo je Samokovka, to je nacionalni park Kopaonik. Dobro. To su cevi, evo, to je hidrocentrala koja se gradi u nacionalnom parku Kopaonik. U nacionalnom parku Kopaonik ne sme da se gradi ništa. U nacionalnom parku Kopaonik ne smete baciti papirić. A oni su smislili da naprave, evo, to je vidjet će vaši gledalci, to je jedna od tih priča. Inače, ispod toga, to je Samokovka rekla, ona se uliva u Šanicu. Jošanička banja je simbol za svu brutalnost koja se zove MHE pošast. Izgrađena je 17 malih hidrocentrala, jedna za drugom. Praktično je Jošanička reka više ne postoji, također reka gdje se ranije dolazili ribolovci, turisti, prepuna pastrmke, prelepo mesto. Isto važi i za Samokovku. I evo, mislim, krajnje vreme, svima je jasno da ovo više ovako neće ići dalje. Svima je jasno da više nema smisla, čak i Evropa koja je to tražila od nas. Vode se žučne rasprave u Evropskom parlamentu da se na Balkanu prekine sa ovim, jer ovo nije jedino mesto, Srbija nije jedino mesto gdje nestaju reke. Znači, kad pogledate mapu Balkana, Balkan je napadnut od strane privatnih investitora, od Bosne, Albanije, Bugarske, Rumunije, čak i zemalja koje su u Europskoj uniji, nisu uspjeli da se izbore, nestale su im reke, ali se trenutno vodi velika kampanja da se to zaustavi, jer stvarno više nema smisla, da ostavit će nas bez vode. Ako nas ostavite bez vode, imat ćete prvi put u istoriji ekološke izbjeglice. Šta da radi narod koji je ostao bez vode? Pazite, nije samo u pitanju reka. Od tih reka se Pirot, na primjer, snabdeva vodom. Dobro. Prekinuti vodotokove na kraškom terenu. Postoje geolozi, postoje naučne studije, ozbiljne koje se time bave. Ako vi prekinete reku u kraškom terenu, ona je ovako ponira. Ono što mi vidimo na površini je jedna priča. Ta voda ima svoje podzemne puteve. Prekinete li je i stavite u cev. Pirot će ostati bez vode. Pretimo ozbiljno pasno toga što, a poslije će se Vasić češati po glavi i on je sad toga svestan. Najbolji indikator za odnos lokalne samouprave prema nama jeste televizija Pirot. Dobro. Za koju je ova tema bila zabranjena do juče. Međutim, posljednjih mjesec dana su se ljudi otvorili i to nama dovoljno govori da gradonačelnik Vasić jako ćuti, je dobio signale, on ništa neće uraditi sam, dobio je signale iz kabineta predsjednika ili koga već, kako to funkcioniše, oni znaju, da se ova priča jednom završava i da se mi okrenemo životu. Nakon 2,5 godine borbe, je li tako? Nakon 2 godine borbe. 2 godine borbe. Da. Jeste li na korak do cilja? Kakav je vaš ovako lični osjećaj? Mi uopšte više ne razmišljamo da mi smo pobedili. Dobro. Znači, mi smo naše reke odbranili. Ovo što mi sad imamo, evo ja mogu da pokažem, ne znam, možda će vam biti interesantno, znači privatni investitor... Hoćete evo da ja pokažem vaše investicije? To je presuda Upravnog suda. Dobro. Privatni investitor je tužio Ministarstvo za zaštitu životne sredine. Predmet je MHE Pakleštica, to je Vladikine Ploče. I zato što je ministar Trivan poništio pozitivno rešenje na procenu studija o uslovima koje se izdaje kad se dobija dozvola za izgradnju male hidrocentrale. Znači, Trivan je rekao da tu ne može da se gradi. Dobro. Onda su ih oni tužili i naravno da je Upravni sud u ime naroda, kako ovdje lepo piše, presudio u korist investitora. Znači, Upravni sud smatra da najmoćniju reku na Staroj planini treba gurnuti u 2 kilometra tunela i da nas ostave bez vode. Vi ste ovo pocepali juče, ako se ne varam? Ja sam ovo juče pocepao, ovdje piše u ime naroda, ja sam pitao u ime kog naroda? U ime kog naroda, gospodo sudje, vi presuđujete da mi ostavimo bez vode? To je pitanje za sve, ali ova presuda, ja neću sad da je cepam, nema smisla, mogu samo da je zgužvam, ova presuda za nas je ništavna, znači možete donesti svaki dan 100 ovakvih presuda. Onaj ko se pita, to su ljudi koji žive pored svojih reka, koji žive od te vode. Da nije te vode, ne bi bilo ni njih. Tako da oni ove presude mogu da donose svaki dan, to nas ne interesuje. Dajte da se stvarno, mislim, prekine više s ovim, nema smisla. Ovo je zločin nad ljudima koji žive tamo i nad prirodom. Da. Gospodine Jovanoviću, ne možemo baš toliko u medijima da vidimo
da se bave ovom temom. Da li je danas to nepopularno? Nije nevažno, evo čujemo konkretno od vas, možda i oni koji nisu upućeni, koliko su, mislim, znamo svi koliko su nam reke važne, ali nisu upućeni u čitavu ovu tematiku, sada su upućeni kada ste vi to objasnili. Ali zašto toga nema u medijima? Evo, ja kada sam se informisala za vaše gostovanje, pronašla sam u Politici, recimo, jedan tekst o tome. Pa ne znam, to je pitanje za medije, to nije pitanje za nas. Mislim, prosto je... E, danas nepopularno pričati o ekologiji. Pa da, ekologija još nije tema koja je ljudima u glavi. Mi nismo vaspitavani, mi smo mnogo vaspitavani na tu temu, mi nismo taj predmet treba uvesti i od vrtića, ne od prvog razreda. Prosto postoje ljudi koji će papirić staviti u džep, a postoje ljudi koji će napraviti deponiju za sebe. Ja sam sad bio gore za 1. maj na Staroj planini. Za 1. maj svi izađu na izletišta. I ja ne mogu da verujem, mislim, šta ljudi sebi dozvoljavaju sa porodice, čitave deca, sede u džubretu. I ostave to džubre iza sebe. I onda neko to mora da skuplja. Ja bi se brutalno, postoji Park prirode Stara planina, postoji služba koja se brine o tome. Međutim, to je malo ljudi i tako dalje. To vrlo lako može da se reši. Kako? Lepo. Evo, na primjer, sad... Vi ste inspektor ili neko ko brine, a ja dođem s porodicom, dođem sa 50 gajbi piva, sa roštiljem, kesama i tako dalje i to ostaje mi za sebe. Uzmeš lepo mobilni telefon, slikaš me, ne moraš ošte da mi prilaziš. Mene će da identifikuju tamo, ne znam, po osnovu fizionomije, imaju oni sistemi. I kad mi stigne kazna od 100 evra, a pritom ako sam još Piroćanac, prvo ću se razbolim 3 dana, onda ću da plačem 3 dana i više nikad neće da mi padne na pamet da to radim. Znači, samo to. To važi za sve. Te priče kako ne treba, priča o svesti, svest, ko je svestan, taj neće. Ko nije svestan, njega, brate, lepo kazni. To što se imali smo u Beogradu primjer kako seku stabla za 1. maj. To što se ovde dešava, mi zovem za 1. maj, ovde, mi nismo svesni šta se dešava. Kad pričamo o medijima, ok, televizije poput vaše, televizije poput nekih privatnih drugih televizija, privatne produkcije pravile su reportaže i izveštavale o ovom problemu. Onog momenta kad RTS otvori tu priču i kad krene u jednu ozbiljnu kampanju protiv toga, to će biti znak da će ovdje nešto se promeni. RTS izveštava parcijalno, vrlo kontrolisano, sad tu i tamo nekih događaja, dajte, brate, otvorite sat vremena, dajte, napravite čitav program, napravite koncepciju da mi znamo šta se nama dešava. Mi ljudi dalje ne znaju šta se nama dešava po pitanju malih hidrocentrala, po pitanju seče šuma, po pitanju deponije, ima tu mnogo tema. Dajte da to ako hoćete rešimo, ako hoćete, ako ne smete, onda ćutite i dalje. Da, ko su investitori? Zna li se to? Pa zna se ko su investitori, postoji spisak na ovome, na sajtovima. To su uglavnom, pazite, ja ne znam, postoje, ja znam firme, to su Hidrotan, to su Pirahidro i tako dalje, ali ko stoji iza njih? Znači, ko stvarno to finansira, ja to ne znam. Ja znam da su domaće, to je strane banke koje su ovde, mi nemamo domaće, znači banke, privatne banke su davale kredite konkretno za ovu gore na Samokovki i ne znam gde, znači, banke finansiraju, bankama je to sigurno lova. Dobro. Znači, šta ti znaš da će ti se ta lova vratiti? Pritom, ja sam zaboravio da kažem, to je najbitnije. Svi mi plaćamo izgradnju malih hidrocentrala. Znate, na koji način? Tako, što je. Status onoga ko se bavi izgradnjom malih hidrocentrala, oni se zovu povlašteni proizvođači električne energije. Zašto su povlašteni? Zato što su na cenu električne energije, koja je standardna, dobili od 0,7, zavisi kolika im je hidrocentrala, od 0,7 do 0,13 evra subvenciju države na svaki kilovat sat. Ako pogledate svoj račun za struju, vidjet ćete tamo ima jedna stavka od onih mnogobrojnih koji služe da mi ne znamo šta plaćam u stvari, zeleni energija, tako nešto. Mi svi kroz svoje račune finansiramo da nam nestanu reke. Tako je zakon pisan. Zakoni su pisani za one koji to sprovode, tako da je to najveći apsurd da mi praktično finansiramo nestanak svoje vode. A jednog dana ćemo se pitati kad stvarno ostanemo bez vode s obzirom na klimatske promjene. Nama je svakako slijedi taj sumorni scenario nestanka vode. O kom periodu pričamo? Pričamo o decenijama? Mi smo već ušli u to. U klimatske promjene to svi primećemo. Mi smo izgubili zimu, izgubili smo...
proleće, ja mislim, ja povijem od bagu više. Pa prešli smo u leto, ako ćemo po temperaturama. Da, da, odmah smo prešli leto. Znači, o tome postoje ozbiljni ljudi koji se time bave. Klimatske promjene su nešto što se već dešava i praktično nam sledi taj scenarijo suše. Tako da voda... A mi hoćemo da ugušimo reke. Nećemo mi, hajde da se ogradimo. Da, nama se sprema scenarijo to, guramo reke u cevi koje nestaju. I ako se tako budemo ophodili, ostaćemo bez ovo malo vode, jer zabluda je velika da Srbija raspolaže velikim hidropotencijalom. Mi smo učili iz geografije, ono kad smo bili klinici, da mi imamo puno reka i tako dalje, da smo bogata zemlja vodama, to uopšte nije tačno. Dobro, zna se kad su pisani ti udžbenici, zar ne? Pa jeste, ali da, pisani su davno, da, u prošlom veku. To je možda tada i bilo tako. Definitivno, ja hoću da pomenem gospodina Ratka Ristića. Gospodin Ratko Ristić je čovjek koji je pomogao da se ova priča nekako prelomi. On je dekan Šumarskog fakulteta, eno ga na Staroj planini sad sa svojih 20 studenta. On je praktično ceo svoj život proveo po planinama, jedna od njih je Stara planina. To je čovjek koji nama nedostaje. Nas su svi prozivali, vi ste laici, vi nemate, mi jesmo laici. Mi nismo ekolozi, mi nismo biolozi, mi se ne bavimo ihtiologijom, a zato smo skupili ljude koji su stvarno najveća struka u ovoj zemlji. Jedan od njih je Ratko Ristić, koji se ne libi. Nema problem da kaže, ljudi, ovo što radite, kasapljanje Stare planine, s tim mora se završi. On je uputio otvoreno pismo gradonačelniku Pirota, Vladanu Vasiću, da je na dve strane objasnio sve šta će se desiti ako se ovo nastavi. Naravno, Vladan Vasić nije odgovorio na to otvoreno pismo. Možda ne razume o čemu se radi. Razume on vrlo dobro. Razume. Razume. On je inteligentan čovjek, ali on zna zašto ćuti. Dobro, ali kad imamo ministra koji reaguje, imamo i predsjednika države koji se oglasio i tako dalje, da li je moguće da gradonačelnik Pirota... Oglasit će se i on. Možda mu treba malo više vremena. Sad šalu na stranu, evo u petak treba da se sastavimo u Ministarstvu za zaštitu životne sredine. Ideja je da se svi koji se bore za svoje reke u ovoj zemlji udruže u jednu krovnu organizaciju, asocijaciju, ne znam kako ćemo je krstiti, nije bitno, i da se organizujemo bolje, recimo kao u okolnim zemljama, Bosna, Hrvatska, Albanija, svi su oni jako dobro organizovani i svi su oni pomognuti od strane onih koji se bore za prirodu, za reke konkretno, a nalaze se u Europskoj uniji. Postoje jake organizacije koje se time bave i koje su sad krenule da se bave Srbijom, jer Srbija je naravno jedna od ključnih zemalja po tom pitanju, koja je ostala praktično nezaštićena i sve se svelo na inicijativu nekolicine ljudi poput nas. Postoje ljudi koji se bore za svoje reke na Limu i na Rzavu. Ostalo je sve nekako skrajnuto i na kraju krajeva vrlo je prosta stvar. Tamo gde se ljudi bore, tamo gde su ljudi organizovani, tamo neće biti izgradnje malih hidrocentrala. Tamo gde nema ljudi, pojavit će se bageri, to je gotova priča. Da. Šta kažu građani, oni ljudi koji su ostali da žive tamo? Evo sada čuli smo ovu neku, da kažemo, stručnu priču, ali kakva je atmosfera koja vlada? Ljudi su svesni tog problema. Šta oni kažu? Evo, vi ih predstavljate, ali razgovarate sa njima. Ma, ljudi koji tamo žive, nažalost... Jesu li uplašeni? Ne. Ne? Ne, nisu uplašeni. Ljudi naprotiv. Ljudi koji tamo žive, nažalost, nema ih puno. Znači, ali pre svega su srećni kad se neko bavi uopšte njima na bilo koji način. Ljudi koji tamo žive znaju šta za njih znači voda. Njihovi preci su svi, od kad ta voda postoji zato da bi se ljudi naselili tu. Njihovi preci, ta sela su nastala vekovima unazad, baš pored te vode. Ceo život je upućen na vodu i došao i proizilazi iz te vode. Stoka koju poje, gradine koje zalivaju, sve dolaze iz te vode. I sad njima je potpuno sumanuto, nepojmljivo da neko sad dođe i da kaže sad više ta reka više neće tu da teče. To je stvar. Ja onda razmišljam, stvarno, recimo moj deda, moj pradeda, šta bi se desilo pre recimo 200 godina na Staroj planini? Zamišljamo tu situaciju da se pojavi neko i da kaže sad ću vodu da vam gurnem u cep. Znate šta bi se desilo s njim? Buna. Ma kakva buna, odveli bi ga gove, neću da znam bolje da ne dajem primjer. Dobro, ali živimo u civilizovanom društvu, pa živimo u civilizovanom društvu, jeste, koji se rešava tako što ti dođe bager i jedan dan ti gurne reku u cevi i ako se pobuniš, onda dođe obezbeđenje, još dođe milicija koja treba njih da štiti, a ne nas. Pa upada ljudima u kuće, pa im preti, pa im oduzima lovačke trofejne oružje, pa svega je tu bilo. I to se dešava. To je, pa evo recimo primjer u Rakiti. Selo koje nije moglo da odbrani svoju reku, gde je reka stavljena pod hipoteku, to sam prošli put pokazao, što je nepojmljivo, ali također je istina.
Reka pod hipoteku. Znači, to malo ljudi što je bilo, ljudi su se pobunili. Onda su ostali bez trofejnog oružja jer, ne znam po kojom zakonskom osnovu, oteli su im, to su sve stari ljudi, pa ste tu, mi govorimo o starcima, govorimo o mladim ljudima. Dobro. Ostali su bez trofejnog oružja, onda ih investi... Jesu li oni potezali to oružje pa im je neko oduzeo? Ma kak i potezali, ili... preventivno su uzeli da slučajno ne bi to nešto palilo. Niko neće, ne bojte se, niko nije lud da ide na takve stvari ekstreme i tako. To ste vi spremni, a ne ti ljudi koji tamo žive. Nisu oni došli kod vas, nego ste vi njima upali i oteli im reku. E onda investitor tužio pojedinačno svakoga ko živi u selu, podneo tužbu, ne znam po kom osnovu. Znači, radi se o tome da oni znaju da tamo gde ljudi ne mogu da se odupru, oni će preduzeti sve samo da ih učutkaju, da završe svoj posao. Kad se u pitanju ta Rakitska reka, to su planinske reke, sad kad se krenu stope sa snegove gore, sa Midžora, sa planine, njima je reka koja je jedan potočić, kad ga vidite u letnjem periodu, koji se pretvori u monstruma kad se to krene da topi, odnela dva put gradilište. I to poručujem svim tim investitorima. Postoje takozvane stogodišnje vode, postoje ta topljenja snega, to je sasvim prirodna jedna pojava gore. Ako gradite hidrocentrale, morat ćete mnogo više da uložite u beton i tako dalje, a opet će vam odneti sve. Priroda se sama bori protiv zla. Priroda se sama, kada, reka ne dozvoljava to. A što se tiče ovih koji planiraju dalje da grade, imam jednu poruku za sve te investitore. Ako hoćete da izgubite pare i da ostanete bez love, slobodno ulažite u izgradnju malih hidrocentrala na Staroj planini. Samo ćete džabe ostati bez para. Bolje organizujte neki drugi posao na Staroj planini, vam nudi toliko investicija. Ulažite u turizam, ulažite u te udarnice, ulažite u proizvodnju sira, zašto je Bog dao tu planinu. Toliko tu, ali to treba se zapne. Ovdje dođeš, gurneš reku, cev, drža, mi to sve plaćamo, dobiješ lovu narednih 12 godina, ti kaplje i šta te briga da li si nekog ostavio bez vode. Radi se o velikom novcu, ako se ne varam. Male hidrocentrale, da li donose veliki novac ili ne? Pa vi, pazite, privatniku, da. Na to i mislim. Da, ovako, jedna mala hidrocentrala u proseku ima negde oko pola megavata. To je 500 kilovat sati. Dobro. Da bi se ona izgradila, potrebno je negde oko 500.000 evra, milion evra, sad zavisi. Ali recimo da je 500.000 evra, je potrebno da se uloži u jednu malu hidrocentralu. I to je investicija, s tim što, kažem vam, narednih 12 godina vi imate povlaštenu cenu, za garantovanu cenu, na to ide ono što mi plaćamo iz svog džepa, povlaštenu cenu, i to ne da je investicija. Pa ko ne bi voleo to da ima? To je vrlo moćna ideja. Imaš hidrocentralu, uložiš i kaplje ti lova generacijama, obezbedio si svoje generacije, dok god ima vode, kaplje ti lova. Šta ćemo sa našim generacijama? A šta će biti s našom decom, s našom vodom, s našim rekama, sa svim onim gde smo odrasti, gde smo prohodali, to koga briga za to? Dobro, sve dok je onih koji se bune. Znamo šta će biti. Pa nećemo to dozvoliti, to je gotova stvar. Samo da to rešimo institucijalno. Ja se nadam da ćemo naći rešenje kroz institucije, naravno kroz pre svega Ministarstvo zaštite životne sredine, s obzirom da sve sad radimo zajedno, više nema nikakvog razloga da to ne završimo. Ukoliko se nešto drugo desi, neće biti dobro. Nećemo da razmišljamo o tome. Ima neko na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Nemamo, da. Budite strpljivi ukoliko želite nešto da pitate ili date neki komentar na ovu temu. Dakle, 011-2651-187 je broj telefona na koji nas možete dobiti. Gospodine Ivanoviću, je li na Staroj planini najveći problem ovog tipa ili ne? Na Staroj planini ne, nije najveći, ali najveća je pretnja. Najveći problem da je gotova stvar je Jošanička banja. Dobro. To su reke Vlasinskog platoa, Rupska reka, sad nam Lavi grade. Problem je svuda. I taj problem, da bi bio vidljiv, mi ćemo sad insistirati tome. Dajte da vidimo gde se gradi. Dajte da neko zove, recimo iz nekog kraja, ovde su se pojavili bageri, pa mi ne znamo. Dajte da vidimo gde se gradi. Informacija posljednja koju mi imamo, nije baš tako sveža, ali recimo zadnjih dva meseca dobili smo informaciju da Ministarstvo energetike je krenulo u izradu novog katastra malih hidrocentrala. Taj ovaj stari je iz 80-ih godina i pošto izrađujete novi katastar, dajte otvorite to priču da bude javna, dajte napravimo javnu raspravu, dajte uključite gospodina Trivana, dajte uključite ekologe, geologe, uključite sve struke i da vidimo gde to stvarno mogu da se grade hidrocentrale, pre svega s aspekta zaštite. Gradi, brate, hidrocentralu, ko ti brani, ali nemoj da gradiš tako što će nestane reka. Niko nema protiv da neko pravi struju, to je sasvim normalna stvar. Tako da evo ja pozivam i gospodu iz energetike, gospodina Antića, da
da to bude javna stvar, da vidimo kako će izgledati taj katastar malih hidrocentrala i da vidimo gde je to planirano i gde se to započelo. To pozivam sve da znamo. Ja se nadam da ćemo, ako napravimo tu organizaciju, imati svaki dan sliku i uvid da znamo gde da reagujemo, a ne da ovako ad hoc reagujemo. Kad već oni dođu, onda je kasno. Da. Imamo nekog na telefonskoj vezi, ja se nadam. Dobro jutro. Da, puca veza nešto. Puca. Ne da nam se, gospodine Jovanoviću, da čujemo glas naroda, ali evo, vi predstavljate narod. Evo, ja sam glas naroda, da. Vi predstavljate. Mogu da zovemo njih, umjesto oni nas. Mislite, da zovemo redom, da čujemo šta ljudi misle o ovome. Ali kao što rekoh, sve što ne daje rezultate odmah, nekako danas među političarima nije popularno. Pa nije popularno, da. Mislim da sam razumeo vaše pitanje. Mm-hmm. Ako ovo je ne možeš, bila konstatacija, ali... Odmah možeš, to odmah. Mm-hmm. Ako uložim pare, prvo što oni pitaju, koliko to košta, za koliko se isplati i da li tamo ima nekog da se buni. To tako razmišlja investitor malih hidrocentrala. Dobro. Ako nema naroda da se buni, ova varijanta im je odmah. Ova varijanta imena, izvolite. Znate koliko treba? Evo ovo sad što smo gledali, ovaj snimak sa Crnovoške reke. Oni su to počeli da grade prošle godine. Pa treba im jednu godinu dana da spakaju 3 km Crnovošku reku u cev i da je puste u pogon. Znači, to je za godinu dana investicija nikakva za njih, a isplativost ceo život, tako da, evo, ovo, to je Crnovoška. Ovo sad smo bili na Staroj planini, ovo više ne postoji. Te cevi su sve ukopane, ovdje je niklo hidropostrojenje. Vi sad kad prođete tamo, vidite samo pustinju. Dobro. Vidite razrovanu obalu, ne vidite više, cevi se spakuju dole, one su nevidljive, one se zatrpaju u zemlju. Tako da, to što vi kažete odmah, to je ta varijanta. Odmah. Mm-hmm. Idemo odmah, zaradimo lovu i čao. Da, ali je jako važno da opet napomenemo kada bageri, da slikovito objasnimo, dođu i krenu sa radovima, je li tad gotovo ili nije gotovo? Onda imate problem kako da sprečite bagere. Kako da sprečite bagere? Kako da ljudi koji tamo žive vekovima, ljudi koji imaju prosječno po 70 godina, kako će se oni boriti? I mi smo imali taj problem, izlazili smo mi na bagere, izlazili smo, ali... Pravo da vam kažem, za to je potrebna jedna jača organizacija. Mi smo napravili, to je Savez mesnih zajednica. Mm-hmm. Znači, do sad nismo bili baš tako organizovani. Sad su sva sela Stare planine tog dela koji se zove Visok, gde su oni nameračili, gde su najveći broj tih lokacija za izgradnju, jako dobro organizovani. Uspeli smo da ceo Pirot obavestimo, da praktično i svi, ceo Pirot i cela Stara planina bude spremna da prati šta se dešava. Ja se nadam da ta sumanuta ideja više nikom neće pasti na pamet, jer ukoliko misle da ovo što smo malo pre videli sprovedu i gore, imaće narod. Prosto to narod neće dozvoliti. Ne želim nikakve scenarije crne i tako dalje. Oni vrlo dobro znaju, oni prate šta mi radimo. Nama je najbitnije da smo mi zajedno i da ljudi imaju osjećaj konačno da neko brine o njima. Eto, to je najbitnije što smo radili. Evo, treća sreća da pokušamo. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje. Puno pozdrav. Molim vas samo da kažem. Izvolite. Pošto ja sam tamo u tim kraju koji gospodin priča, znate, ja bi molila da zaobiđe Vučića i pare, jedno, a drugo da narod ne voli ovde, ovi što su. Nemoj više lažima da se služimo. Nemojte. Nemoj da priča, nego nek uze motiku i ide neka kopa tamo. To je to. I dosta laži toj televiziji. Jeste li razumeli? Da uzme motiku i da kopamo, nešto tako je rečeno. Da se manete Vučića. Možda gospođa misli da gleda neku drugu emisiju, nemam pojma. Dobro. O poljoprivredi ili znanje manje. Ovdje su tema male hidrocentrale. Da, eto, nismo upućeni. To je upravo, ovo je upravo jedan dokaz kada ja kažem u toga u medijima nema i sada. E sada, hajde ovako da se dotaknemo još jedne važne teme. Svi oni koji nisu s ovih područja o kojima govorimo, nisu sa Stare planine, ljudi iz Beograda, reći će, pa dobro, to je njihov problem. Oni koji su nezainteresovani, ili tako? To na nas ne utiče i apsolutno nas ne zanima šta se tamo na Staroj planini dešava. Možemo li da objasnimo kako ovaj problem može da utiče zapravo na sve ostale? Da vam kažem, onaj ko nije sa Stare planine ne mora da zna kakva je Stara planina. Ali onaj ko je došao na Staru planinu zna kakva je Stara planina. Ko dolazi na Staru planinu? Na Staru planinu dolaze organizovano. Na desetine hiljada
planinara, na desetine hiljada ribolovaca, na desetine hiljada turista, verskih turista, istraživača, avanturista i tako dalje. Znači, na Staru planinu sigurno dođe godišnje 100.000 ljudi i sve ih je više. Ljudi iz Beograda ne moraju da znaju za ovaj problem. Dobro. Znači, mi živimo u vremenu kad komšiji, ne znam, kad se nešto desi, mi ne znamo šta ne se njemu dešava. Tačno, kamoli neko nešto se dešava 300 km ili 500 km na nekoj daljini. Da, ali to je naša država, naša zemlja. Jeste. Ali nekako ne možemo da računamo na to da će sad neko iz Beograda da se probudi i da kaže, ljudi, sprečite da nestane, recimo, Crnovačka reka. To nije realno. Mi pre svega moramo da računamo na ljude kojima je Stara planina na srcu, na ljude koji znaju šta štite i pre svega to smo mi, to su ljudi koji su tamo prohodali u toj vodi. Tako da ako neko ima potrebu da se angažuje na bilo koji način, da zaštiti reke, ne samo na Staroj planini, nego da spreči ovu katastrofu koja se sprema za sve naše planinske reke po Srbiji, to je na njemu, on će znati kako. Ja pozivam sve ljude, znaju kako da mogu da nas kontaktiraju, mogu da okrenu, ima nas na sajtu Savez mesnih zajednica Stara planina, ima nas na društvenim mrežama, vrlo lako i to se i dešava, ljudi nude pomoć i sve više je ljudi koji se okupljaju oko te ideje da bi ovo mora da se zustavi, da se mi okrenemo životu. Šta će da rade recimo mušičari ili bolovci? Na čemu će oni da peci? Da. Na cevima. Pa teško. Potpuno je sumanuto to da mi uopšte raspravimo o tome. Ali eto, mi živimo u svetu gde je normalno da ljude ostaviš bez vode i da gurneš reku u cev. Ali eto, i da za to ne odgovaraš. Da je to sve zakonski. Da je to sve po zakonu. Još da ti mi plaćamo to što radiš. Tako da, može neko da se ljuti, može da se ne ljuti, evo ovo je gospođa, se ljuti, ne znam zašto, nek se ljute, nek se ne ljute, naše obaveze, naš je posao da ovo istremo do kraja. Znači, naše reke mora nastave da teku, ljudi koji tamo žive, mora da nastave da žive pored njih. Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Zovem iz Niša. Pozdrav za vas. Ja imam preko 70 godina. Znam šta je Stara planina. Bila sam planinar. Goran, pošumljavali smo. Nišava je bila nekad naša reka, naše more, gde smo se kupali i uživali, a sada možeš da je pregaziš do članaka. Sramota je šta rade. Sramota je za ovu zemlju koja ne čuva svoje resurse jer ne zna šta je voda. To je izvor života. Bez svega se može, ali bez vode ne. I hvala ovom gospodinu mladom koji se bori za sve ovo. Ako treba, dići ćemo se i mi iz Niša u pomoć. Hvala i prijatno. Hvala što ste se javili. I sada ovdje imamo jednu situaciju. Uglavnom su ljudi, evo i gospođa je rekla koliko ima godina, preko 70 godina. I vi govorite o tim starosedeocima i ljudima koji možda i nemaju više snage da se bore. Šta je sa mladim ljudima? Imaju li oni osjećaj za ovaj problem? Ma kako nemaju? Evo sad je krenula sezona, maj mesec, to sad mili na sve strane, kažem, planinari. I tekako imaju ljudi. Ti ljudi, to su mladi ljudi. Oni kad krenu u planinu, oni znaju, oni imaju tačno svoje ucrtane putanje kuda idu. Tamo gde ih nema, oni ih sami ucrtaju. Tamo gde vide papir, oni ga sami sklone. Tamo gde vide starog čoveka, oni mu pomognu, kupe mu nešto. Tako da, oni su praktično jedini garant da će se nastaviti život na Staroj planini. Jer pazite ovako, ako imate selo Temsko, dakle moje poreklo, koje je drugo selo po veličini na Staroj planini, ako imate sledeću matematiku, ono je pre 20 godina imalo 2000 stanovnika. Sad ima 600. Šta mislite kako izgledaju druga sela? Neka su potpuno puste, negde imate ljude po desetak njih kojima se dostavlja hrana i pomoć. To su praktično nepokretni ljudi. Znači, nama sledi izumiranje. I šta ćemo da radimo s praznim selima? Imaćete prazna sela kroz koje prolaze na hiljade planinara. I sad tu mora da se nađe nekakva veza. Ja gledam, recimo, prošle godine. Jedan naš prijatelj doveo je dve ture planinara, on ima planinarsku svoju društvo,
I kupuju, njima je doručak najbitniji. Oni zapucaju radno ujutru u 5 sati i idu ceo dan su gore u planini. Njima je doručak najbitniji. Sad odu u prodavnicu, kupuju mesni narezak. Kupuju ogromno nešto deca doručku. Ja kažem, dajte bre da vam žena omesi banicu. To je gibanica naša, tako mi zovem. Da vam da grudvu sira, vi njoj date te par tih 200 dinara svako, a oni teško dolaze do para. Jako ljudi tamo teško žive. Vi njoj pare, ona vama banicu, jedete nešto što je mnogo zdravo, što je prelepo i ukusno i tu leži ključ. Sve ono što se proizvodi od hrane, treba da hrani te planinare, turiste i kogod prođe tamo, da se otvore seoska domaćinstva, da ono što je pokretno, što može da živi, da se sve stavi u funkciju seoskog turizma, ali ne Falkensteineri, hoteli, all inclusive varijante, to nikako, nego autentično, onako kao što jeste, to ljudi traže, to je ključ. E sad, kako se lokalna samouprava odnosi i kako ona gura taj seoski turizam i tako dalje, uopšte ne želim o tome da pričam. Vrlo je prosto. Daj ljudima da opreme svoje kuće, da bude čisto, uredno. Ne traži niko, ne znam kakve hotele s 5 zvezdica. Daj da imaju čiste sobe, uredno kupatilo, samo da imaju prespavaju. Nisu došli sede u kući, da imaju zdravu hranu da jedu, oni su došli poslije da idu gore u planinu. I to je vrlo prosto. Međutim, zašto se to ne radi? Mi imamo svoje projekte, mi ćemo to uraditi sigurno. Mi već radimo na tome. Tako da vrlo brzo će se vidjeti kako to može da funkcioniše, a ko misli drugačije nek radi kako misli. Dobro, kažu da stranci prvo što traže kada gledaju mapu Srbije jesu ta sela izvorna koja nisu taknuta, gde nije izgrađen hotel sa 5 zvezdica. Upravo to, da, na milione turista, ja ih gledam svaki dan tamo kako dolaze, upravo traže to, znači nikakve, ako hoće all inclusive, nek ide u Tursku, nek ne radi ništa ceo dan. I meni je Turska prvo pala na pamet. Jeste, nek leži leželjki ceo dan i nek ide pored švedskog stola i to mu je sve što obilazi tamo. Ovi ljudi hoće se bave aktivnim turizmom, hoće da učestvuju u poslovima koje taj domaćin ili domaćica svaki dan radi. Hoće da ide da zaliva baštu. Hoće da ide malo i da seno stavi na kola. Hoće da nauči kako se puni paprika. Hoće da nauči kako se tka čilim. Hoće da nauči sve. Hoće da bude deo tog života na selu. To je ono što mi nudimo, to je ono kako mi vidimo stvari, jer to je jedini način da se tamo nastavi život. Ostale priče su nerealne i eto, to je to. Da, čuli smo i lepu, vidjeli zapravo dobru stranu medalje i onu lošu stranu medalje koja će, pretpostavljam, s vremenom preći u ovu dobru, pa će medalja s obe strane biti iste boje. Ja vidim, Tamara, pratim vas na ove, vaše su teme vrlo mračne, bavite se svakodnevnim životom, ovo je jedna od tih tema, ali vidim taj optimizam, bez obzira na teme, tako da eto, 100% smo sigurni, znači, život na Staroj planini će se nastaviti, uslov svih uslova je da naše reke nastave da teku i mi ćemo tome sigurno, naš posao da to završimo do kraja, mi ćemo tome uspjeti, siguran sam u to, pa da se okrenemo životu i da pokažemo kako je vrlo prosto i jednostavno moguće nastaviti život bilo gde, ne samo na Staroj planini. Sve najbolje u daljoj borbi, gospodine Jovanović. Znam da ćete istrajati. Hvala, hvala. Poštovani gledaoci, u nastavku sledi kratak promo, pa se vraćamo u studiju da lagano odjavljamo emisiju. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Iskreno sa Aleksandrom Simić. Format je intervjua jedan na jedan sa znamenitim ličnostima i nešto drugačijim pitanjima koje su otvorenija, ličnija, ali sa merom, ne prelazeći granicu dobrog ukusa, pristojnosti i intime sagovornika. Cilj emisije koji autorka i dalje ostvaruje i traži ukazao se u jednom razgovoru i osluškivanju publike i kolega. U želji da svi pronađemo bar jedan odgovor za sebe koji nam je potreban. I gledalac i sagovornik i voditelj svi zajedno otkrivaju, pitaju se i uče. Brojni glumci, muzičari, sportisti, stručnjaci, osobe različitih zanimanja i sudbina vrlo iskreno odgovarali su i odgovaraju na pitanja. Za ove 3 godine u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić gostovala je blizu 100 značajnih imena naših života. O svojoj iskrenosti i sami svedoči i potvrđuje je, iako mnogi ne veruju reč iskreno kada se govori na televiziji. I dalje idemo putem istine ali i ljubavi.
Svaki ovaj intervju, svaka emisija rađena je sa velikom i jakom emocijom, sa odgovornošću i pomalo prisutnom tremom. Valja je uvek imati bar malo, jer čoveka drži budnim i opominje. Misija iskrenosti i emisije Iskreno sa Aleksandrom Simić se nastavlja. Gledajte i dalje našu Balkan televiziju. SBB na kanalu 22. Orion IPTV na kanalu 31. Našu Balkan televiziju uživo online možete pratiti na vašim mobilnim telefonima i iPadima putem aplikacije Orion TV. ICOM na kanalu 18. Radius Vektor na kanalu 18. Avecom na kanalu 8. Targo na kanalu 20. Kablovski operateri, članovi udruženja UKOŠ. Elite Kladovo, Exenet Niš, Sat TV Meteor, Zlatibor i Čajetina, Vizija, Novi Pazar, Juvideo, Majdanpek. Ostanite i dalje uz televiziju Naša Balkan TV, televiziju istine. Hvala na poverenju. Poštovani gledalci, bližimo se i samom kraju našeg današnjeg druženja i evo i saveta dana za današnji dan 7. maj. Dakle, najbolji način da ostvarite svoje snove jeste da se probudite. Mi se trudimo da vas budimo svakog radnog dana od 10 časova u emisiji uz jutarnju kafu, da sa vama pričamo, kako moj gost reče, o mračnim temama, ali da uvek nekako vidimo tu pozitivnu stranu i da optimistično završimo svaku priču, makoliko se ona činila teškom. I evo nekoliko saveta što se tiče zdravlja za sam kraj naše emisije. Dakle, 6 razloga da se baš danas pregledate. Ja vam često napominjem koliko je preventiva zapravo važna i kad god gostuju neki doktori u našoj emisiji, i to se često dešava, vas da pričamo o tome koliko je važno da na vreme odemo kod lekara čak i kada nam se čini da je sve u redu. Ali evo 6 razloga zbog kojih danas treba da se pregledate i time ćemo lagano i završiti našu emisiju. Dakle, proverite na samom početku da li imate osip, obratite pažnju na modrice, prepoznajte da li se u vašem telu zadržava voda, kontrolišite redovno mladeže, testirajte grudnjak, ovo važi za žene, i ispravite vaše držanje. Nešto više o tome možete pročitati u Kuriru. Dakle, ukoliko prepoznate neke od ovih simptoma, svakako treba da se javite lekaru, jer na stranu sve priče, ali ukoliko nismo zdravi, sve ostalo ima mnogo manje smisla. Dakle, zdravlje nam je vazda na prvom mestu, iako nam se u nekim trenucima učini da su možda pa i politika ili novac važni, nisu. Važno je da budemo zdravi. Ja vam svakako želim da zdravo budete i da nas gledate svakog radnog dana sa početkom u 10 časova. Za sve one koji danas proslavljaju Đurđevdan, naravno srećna slava svim domaćinima, lep provod želimo svim onima koji na slavu idu. I eto, ja vas pozivam da i sutra sa početkom u 10 časova budete uz program Naše Balkan televizije, kao i uvek interesantni gosti i teme koje interesuju kako mene, ali pre svega vas. Uvek nam se možete javiti i postaviti pitanje koje god vi želite. Poštovani gledaoci, želim vam prijatan dan. Doviđenja.